ovce čuvaš od uvek ili je to onako novije nešto? Pa ne novije, ja sam, ajde, ono, sam imao malo ovaca, kako on kaže, u hobi nam je bio, radio sam u firmi, eto tako što on kaže, nisam za neki posao, što kaže, fizičke i teške poslove, aj ovo, što neko, nekako, da se kaže, ajde, ne mogu drugo ništa da radim, već ovo mi je malo kao ajde. Ali od ovoga nema ništa. Da, a gde ste radili, u kojoj firmi? Radio sam na Mitrosu. Na Mitrosu, do zatvaranja Mitrosa. Da, do zatvaranja. I onda od tad ovce? Onda sam imao malo neki deseta komada ovaca i tako malo pomalo i aj to sam kao krenuo i sad ovo što držimo mi. Koliko sad ima ovaca? Pa ima, eto tako, šta ja znam, oko stotinjak ovaca, tako da ne pretaram što on kaže, u brojno stanje ne mogu ti reći baš ono, tačno. Kako ti sebe zoveš, čobanom ili pastirom? Nije, što on je rekao, kako god, ja ako se nekom predstavim na telefon i napiš me tamo, ej, čoban. Lijenik. Čoban, Milan, dobro. I to je to. Sad, to je rekao, ja sad da ja kažem sebe, ide čovjek prema meni i kaže gospodin. Koji sam ja gospodin, čuvam ovce? Pa gospodin Čoban. Milo, to je. Kako tvoj dan kreće? Kad se ustaješ ujutru? Koliko vremena treba da se pripremiš, da kreneš? Vidim da si ti poslao tu. Slušaj, ja ovo nema ograničeno vreme. Znači 0024. Non stop. Bilo jagnjivo, moraš ustati, znači noći u 1, 2, 3, nema tu, znači, ali tome mi gubimo na to volju zato što nam taj proizvod ne ide. Teža posao, ovo, ne, mislim, nije za da se mladi ovome okreću. Ne, nema. Znači neće mladi ovo da radi. Ovo mlade ne interesuje i oni vide da nema tu neku aj kažem zaradu. Zato nema zaradu zato što ne možemo sve unovčiti što mislimo od ovci da proizvedimo. Dobro, ovo su tvoje ovce. Koliko bi platio nekom da čuva ovce? Pa ne mogu ja sad nikoga da platim zato što ja ne moš naći za ovo čobane. Ne možeš naći zato što taj čoban hoće mjesečnu platu. A ja za mjesec dana ne mogu obezbediti njemu te pare zato što na primjer jagnje hoću da jagance prodam, ja sam skonto, čoban treba za mjesec dana toliko novaca izvojiti, a ja nisam prodao jagance i ta varira cijena i gdje sam ja to, nigdje. Ja. Znači težak je taj čobanski život, ti provodiš ceo dan ovdje na... Pa eventualno ceo dan. I šta jedeš? Ko ja? Da. Ali pripremiš neke sendviče ili šta? Čoban, znaš šta je ovaj čoban? Leba i slane i to je to. A čoban ovaj malo kad je supu pojio. Ali ima ko čoban da spremi supu? Pa ne, nema. Nažalost, sad ovo da mogu reći, supruga mi je preminula. I sinovi, eto što neko... Imam trojicu, nisu se oženili, još odomaćili. I... A tu žive sa vama? Pa nije sama ovdje, baš su sama. Da. I eto, kažem ti, nije da ovo spreme, već ne, vremenski. Dok ja očekam ručak, mora njih pustiti, na primjer. I to je... Da. Znači, od ovaca vuna koja se ne prodaje, ali ima još nešto što... Neki proizvod od ovaca koje bi mogao da se prodaje. Sad i stajnjak je od ovaca dobar za njive i to. Ali sad, na primjer, da ja nekome ponudim da stajnjak prodam, kaže, treba ga natovar, treba ga istovar, treba ovo. Znači, jednostavno ne vidi sebe tu dok to sve kao odradi, nije mu to... Ne znam sad kako bi kazao za stajnjak, a to je opet mogo bi se da to ide, ali ne ide. Si meni ispričao da si imao situaciju da je ovca dva puta imala jagnje, ali jagnje?
Pa ojagnjila se, ispostavilo se u kratkom roku dva puta. U 28 dana? U 22 dana. U 22 dana. Znači ojagnjila se 9.2. I ojagnjila se ponovo, jedno je jagnje, 9.2. I onda je ojagnjila, posle 22 dana, ojagnjila je dvoje jaganjaca. Jeste to drugoga, trećoga. Mislim, ako sam dobro izgledao. I to je onako, prvi put se dešava čudno. Pa, čudno, eto, pričao sam sa kolegama koji imaju ovce i malo koji to, da ima, jedan mi je pričao iz Suseka kao, da je imao ovcu, kao imala je pobačaj. Jedan mali pobačaj, među vremenom, ojagnjila se normalno. Mislim, on je u to računa kao, imala je pobačaj i jalova je. Neću. E, među vremenom ona se ojagnjila. Dobro, do toga. Rešavaju se tako. Eto, to, da. Ali ovo, eto, nije, kod mene to baš se ove godine desilo i sad nisam to dočekivao. Kako to, zbog čega su, šta je to? Sad, dobro jest, mislim, ja sam dobio, ajde, eventualno troje jaganjaca među vremenom tim jagnjenom, ali ovako za ovce, da to se i kod koga dešava, da to može da se Koliko daleko odete vi od sela? Od sela? Pa imamo tu jedan pašnjak tu na Vranjašu, što je Vranjaš ima, i to mi je najbolje zato što imaju ovce vodu. A kad nema vode, onda koliko džaba. Koliko to kilometara da pa ima jednu, sad 37 km tako, od prilike, ajde, onako sam. I ko se preumori, ovce ili čobar? Pa ovce mogu one danas bez umora da budu neumorne. Neumorne, one imaju četiri noge, a dve. I boga mi, moje noge već, što on kaže, posustaju. Da. Posustaju. Koliko godina čuvaš ovce, koliko godina se baš? Pa eto, kažem ti, sad ne mogu se sjetim u vremenski, ajde bude neki 7-8 godina, ajde. Ovo sad, posle kako je. A bilo ovih 7-8 godina da se isplatilo? Pa ne, znaš šta je, ne sve zavisi od godine i od prodaje. Sve zavisi od. Ko je prošle godine, prošle godine nije kaže aj korona i to nije bilo svadba, nije bilo krštenja, nije bilo ovo, ali sada vidimo, nestaje korone, hoće li ove godine biti Koja cena prodaje za te svadbe, za slavlja i to? Pa kad bi ja sad htjela da kupim? Pa ne znam, sad ja jaganjica eventualno nisam ovo prodao. Da. A bili su otkad su bili 300 dinara, ali su prošle godine bili, kažem ti, varirala je cena. Jeste li se pripremio za sezonu? Svadba? Misliš da imam jaganja? Da. Pa dobro, bit će. Ja mislim da samo malo svadba ima. Malo, jel da? Malo svadba. Nešto ova omladina ne opredeljuje se nekako, ima dosta i neudati, neoženjeni, ne znam šta, čemu to vodi. Ne vodi dobro me. Pa dobro, kasnije se sve žene. Ma i kasnije, i ostane da i neoženjeni bude. A da li bude meštana koji kupuje tebe za neka slavlja? Ovde? Da. Misliš od komšija? Da. Pa i bude ovako kad je slava Đurđev dan i ovi još ono kaže pa. A si jedinim čoban ovde u selu? Nisam, ima nas ovde. Jedno sad, pa smanjilo se dosta. Zato, eto, nemamo zagarantovan pašnjak, to je prvenstveno. Da imaš ti sad pašnjak, pa ajde, kažem, imamo pašnjaka, onda ljudi se, šta je, ne može, on na jaslama da drži ovce, da čuva ovce, rani kući. Nema, to je, onda minus 100%. Ona pojede i sebe u rani i jagnje. Na jeslama. A ko je tebi najbolji drug tokom ovog dnevnog šetanja od puno kilometara?
tu je vidim pas neki. Ovo je Pulin, ovo je Pulin. Pulin. Da. Pulin je taj koji je uvek sa... On je samo mi, eto, društvo mi je glavno, ako usput nekoga prijatelja dobroga, mislim, nađem na prijatelji, prijateljstvu i popričam ovako i onda, mi čobani, znaš kako, mi smo željni priče. U sami smo, da. Sami po sebi. Sami smo, ja i tako, eto, kažem ti, treba nam priče, a to je ko nekadašnje bilo vreme da je bilo više nas čobana, pa smo se družili, pa tako popričali. E sad sve toga je manje i manje. Da. I gde praviš pauzu da pojedeš nešto? Pa pravim, nemam ja sto i stolice i evo imam ovu šamicu malo sjedim na nju i tako sjedim, ali to je što neko, mene i sunce i kiša i sve me što on kaže, nemam ja, danas je kiša, učeo sam na lepom vremenu proveo u čizmu, a ono nije kiša, sad ne može, danas sam ponio neke cipele radne i može me časkom kiša da uvatim. Nema to. A reci mi koje dobro godine ti je onako najbolje? Pa sad da je proljeće, proljećom i da je trava oko krenula. Meni je za nas ove što, na primjer kiša i ono sa vetrom kiša, to je i za stoku nije dobro ni za oni koji čuvaju. Varira cena jagnjetu. Onda ovi natkupci ucenjuju nas, ovo ono tamo, a po klancama isto mala cena prema rani. Rana je skupa. A koliko je prodaja, mislim koliko je cena žive vage jednog jagnjeta? Sad bila i 190 i 200 i 200, sve minimum je cena, mislim prema potrošnji ovce. A vodite vi računa koliko vam treba hrane za stado ili za jedno jagnje? Ne možeš ti ovo, evo vidiš kakva godina naišla sušna, nema trave, nema ispaše, ja njih moram sad u martu, koji je danas datum, da im moram obročiti, a mjesto da se napasu, da obrok ne dajem, ali moram, znači, zato što je sušna godina, nema kiše, a rana je skupa. Kupa je rana i zato vunu nisam prodao dve godine, eto unazad dve godine. Majstora moram plaćati da šiša ovce. Koliko košta majstor? Boga mi košta oko 250 do 300 dinara čaši. Po ovce? Po ovci, da. A u Mađarsku je taj neko ili... Pa sa strane ljudi dođu i malo je ovde u Mađarsku da tim se bavi. A kako ti sebe zoveš, čobanom ili pastirom? meni nije, što oni rekao, kako god, ja ako se nekom predstavim na telefon ili i napiš me tamo, čoban, Milan i to je, što je rekao, nije, ja sad da ja kažem sebe, ide čovjek prema meni i kaže gospodin, koji sam ja gospodin čuvam ovce? Pa gospodin čoban. to je. Kako tvoj dan kreće? Kad se ustaješ ujutru? Koliko vremena treba da se pripremiš, da kreneš? Vidim da si ti poslao tu. Slušaj, ovo nema ograničeno vreme. Znači 00:24? Non stop. Bilo jagnjivo, moraš ustati, znači noći u 1, 2, 3, nema tu, znači, ali tome mi gubimo na to volju, zato što nam taj proizvod ne ide. Kako, i te subvencije što dobivamo od države kasne nam. Kasne, posle godine dana šta ti imaš za te novce, a sad daj meni sad da ja predam i ajde eventualno za mjesec dana da oni dadu te isplate, da isplate i onda bi ja nešto s tim parama mogu njima obezbediti hranu i ovo, a ja moram se uzajemljivati što kaže da bi dok ja dobijem. Mm-hmm. I to je znači nije... A težak posao? Težak posao, ovo, ne, mislim... Nije za da se mladi ovome okreću. Nema. Znači neće mladi ovo da radi. Ovo mladi ne interesuje i oni vide da nema tu
neku aj kažem zaradu, zato nema zaradu, zato što ne možemo sve unovčiti što mislimo od ovci da dobro, proizvedimo. Ovo su tvoje ovce, koliko bi platio nekom da čuva ovce za tebe? Pa ne mogu ja sad nikoga da platim, zato što ja ne moš naći za ovo čobane. Ne moš naći zato što taj čoban hoće mjesečnu platu. A ja za mjesec dana ne mogu obezbiti njemu te pare, zato što na primjer jagnje hoću da jagance prodam, ja sam skonto, čoban treba za mjesec dana toliko novaca izvojiti, a ja nisam prodao jagance i ta varira cijena i gdje sam ja to, nigdje. Da. Znači, težak je taj čobanski život. Ti provodiš ceo dan ovdje. Ti provodiš ceo dan ovdje na... Pa, eventualno ceo dan. I šta jedu u dan? Ko ja? Da. Ali pripremiš neke sendviče ili šta? Čoban, znaš šta je ovo? Čoban. Leba i slane i to je to. A... Neko ne gleda ovo. Javit ćemo. Da, šta čoban je? Znaš šta je? Čoban malo kad je supu pojio. Ali ima ko čoban da spremi su? Pa nema, nažalost sad ovo da mogu reći, supruga mi je preminula i sinovi, eto što neko, imam trojicu, nisu se oženili, još odomaćili. I, a tu žive sa vama? Pa nije sama, baš su sama. I eto, kažem ti, nije da ovo spreme, već ne, vremenski, dok ja očekam ručak, mora njih pustiti, na primjer, i to je... Da. Znači, od ovaca vuna koja se ne prodaje, ali ima još nešto što, neki proizvod od ovaca koje bi mogo da se prodaje? Pa osim žive radi ovca. Aj sad, i stajnjak je od ovaca dobar za njive i to. Ali sad, na primjer, da ja nekome ponudim da stajnjak prodam, kaže, treba ga natovar, treba ga istovar, treba ovo. Znači, jednostavno ne vidi sebe tu dok to sve kao odradi, nije mu to, ne znam sad kako bi kazao za stajnjak, a... To je opet, mogo bi se da to ide, ali ne ide. Nama to bliže ovcama, da se malo vidi ovce, kad smo zbog ovce došli. Ti si meni ispričao da si imao situaciju da je ovca dva puta imala jagnje, ali jagnje? Pa, ojagnjila se, ispostavilo se u kratkom roku dva puta. U 28 dana? U 22 dana. U 22 dana. Znači, ojagnila se 9.2. I ojagnila se ponovo, jedno je jagnje, 9.2. I onda je ojagnila, posle 22 dana, ojagnila je dvoje jaganjaca. Jeste to 2.3. Mislim, ako sam dobro izrazio. I to je onako, prvi put se dešava čudno. Pa, čudno, eto, pričao sam sa kolegama koji imaju ovce i malo koji to, da, ima, jedan mi je pričao iz Suseka kao, da je imao ovcu, kao imala je pobačaj, jedan mali pobačaj, među vremenom, ojagnila se normalno. Mislim, on je to računa kao, imala je pobačaj i jalova je, neću, među vremenom, ona se ojagnila. To, da. Ali ovo eto, kod mene to baš se ove godine desilo i sad nisam to dočekivao. Kako to, zbog čega se, šta je to sad? dobro jest, mislim, ja sam dobio, eventualno troje jaganjaca među vremenom tim jagnjenom, ali ovako za uopće, da li to se i kod koga dešava, da li to može da se ovaj... Koliko daleko odete vi od sela? Od sela? Pa imamo tu jedan pašnjak, tu na Vranjašu, što je Vranjaš ima, i to mi je najbolje, zato što imaju ovce vodu. A kad nema vode, onda džaba... Koliko to kilometara do... Pa ima jednu, sad... 6-7 km, tako, od prilike, ajde, onako sam... I ko se pre umori, ovce ili čoban?
Pa ovce mogu one danas bez umora da budu neumorne. Neumorne, one imaju četiri noge, a dve. I boga mi, moje noge već, što on kaže, posustaju. Da. Posustaju. Koliko godina čuvaš ovce? Koliko godina se bavaš? Pa eto, kažem ti, sad ne mogu se sjetiti u vremenski, aj ne bude neki 7-8 godina, ajde. Ovo sad, posle kako je. A bilo ovih 7-8 godina da se isplatilo? Pa ne, znaš šta je, ne, sve zavisi od godine i od prodaje. Sve zavisi od... A ko je prošle godine, prošle godine nije, kaže, aj korona i to, nije bilo svadba, nije bilo krštenja, nije bilo ovo, ali... Sada vidimo, nestaje korone, hoće li ove godine biti ovaj? Za... Koja cena prodaje za te svadbe, za slavlja i to? Pa kad bi ja sad tela da kupim? Pa ne znam, sad ja ga sam, eventualno nisam ovo prodavao. A bili su ono, otkad su bili 300 dinara, ali su prošle godine bili, kažem ti, varirala je cena. Što neko, pa, padao. Jesi li se pripremio za sezonu? Svadba, prosta? Misliš da imam jaganja? Da. Pa dobro, bit će, ja mislim da samo malo svadba ima. Malo, jel da? Malo svadba. Nešto ova omladina ne opredeljuje se nekako, ima dosta neudati, neoženi, ne znam šta, čemu to vodi. Ne vodi dobro me. Pa, dobro, kasnije se sve žene. Ma i kasnije i ostane, da i ne ožene bude. A da li bude meštana koji kupuju tebe za neka slavlja? Ovde? Da. Misliš od komšija? Da. Pa i bude ovako kad je slava Đurđev dan i ovi što kaže pa... A si jedini čoban ovde u selu? Nisam, ima nas ovde. Jednom sad, pa smanjilo se dosta. Zato, eto, nemamo zagarantovan pašnjak, to je prvenstveno. Da imaš ti sad pašnjak, pa ajde kažem, imamo pašnjaka, onda ljudi se, šta je, ne može, on na jaslama da drži ovce, da čuva ovce, rani kući, nema to je, onda minus 100%, ona pojede i sebe u rani i jagnje. A ko je tebi najbolji drug tokom ovog dnevnog šetanja od puno kilometara? Tu je vidim pas neki. Ovo je Pulin. Ovo je Pulin. Pulin je taj koji je uvek sa... On je samo mi, eto, društvo mi je glavno, ako usput nekoga, prijatelja dobroga, mislim, naiđem na prijatelju, prijateljstvu i popričam ovako i onda, mi čobani, znaš kako, mi smo željni priče. U sami, da. Sami po sebi. Sami smo, ja i tako, eto, kažem ti, treba nam priče, a to je ko nekadašnje bilo vreme, da je bilo više nas čobana, pa smo se družili, pa tako popričali. E sad sve toga je manje. Da. I gde praviš pauzu da pojedeš nešto? Pa pravim, nemam ja sto i stolice i evo imam ovu šamicu malo sjedem na nju i tako sjedem, ali to je što neko, mene i sunce i kiša i sve me što on kaže, nemam ja, danas je kiša, juče sam na lepom vremenu proveo u čizmama, a ono nije kiša, sad ne može, danas sam ponio neke cipele radne i može me časkom kiša da uvatim. I nema to. A reci mi koje doba godine ti je onako najbolje? Pa sad da je proljeće, proljećom i da je trava oko krenula. Meni je za nas ove što, na primjer kiša i ono sa vetrom kiša, to je i za stoku nije dobro ni za onih koji čuva. A reci mi ovo ti dođeš ujutru. Prvo, pa postaviš ove... Kukuruze. Kukuruze, da. Da, kukuruze ovde, viš, znači pre nego što dođeš s ovcama pre ja dođem da pospem te kukuruze i onda pustim ovce, evo,
Sada one su već skoro pojele kuruze. To je neki pravac kojim oni idu. U tome pravcu, one svaki dan u tom pravcu idu. I onda sad, pa i ove čokove, mi kažemo, ima čokove, to pokupimo da iskoristimo i to. Naravno, za loženje. Pa imaju, što kaže, tako da, Ti si, dođi. Slika, i on beže, svi beže od mene, Pa daj, zato u ovom poslu, Boga mi je. A šta kažeš na one naslove, neće niko čuo ovce, 1000 evra zarade. A bi volao da dobiješ negdje 1000 evra za čuvanje ovaca? Kod drugoga čuvat ovce. Da. A to se ne bi opredelio, ipak ako svoje čuvam, i bilo to 10-15 komada, znači svoje čuvam. A sad čuvat kod drugog ovce. I dođe gazda nezadovoljan, nisi napaso, nema trave. Pa ako nemaš dobrog pulina, odu u štetu i napravi štetu, i tu je čobar kriv. I zato kažem, mnogo što šta, to je teško naći za ovog čobara. Da. A reci mi, koje su dobre stvari u ovom poslu? Napolju si, svež vazduh. Ma ne možeš ti... Imaš šta da se pojede. Razlika između rada u fabrici ja, znaš šta je ovo što... na primjer, nisam... Za ovo da neko sad, moji sinova, da ovo nastavi. Oni nisu ni voljni zato što sam ja... Što ja sam učim i vide, da ja sam učim oko ovoga i sad da on to nastavi. A uslovi slabi za čuvanje i pašnjaka. Nemamo zagarantovan pašnjak koji kaže, to je znači pašnjak taj. A sad ne može biti pašnjak, sad ne znam koliko bi vam rekao za pitovnu travu koja ovca pasa. Ne može ona od svake trave da ima i mlijeka za jagnje i da je dobra ovca. Znači mora pitovna trava da budne da bi ova skoro da se tamo hoće da se ojagnje. I sad ojagnje se ovca i budne dvoje, hajde, dešava se i troje. I šta ću ja sad ono jagnje moram što ono kaže da ponesem, da ja imam ovdje torbu. I jagnje u torbu. U torbu jagnje i stavim u torbu jagnje, dvoje jaganjaca i na leđa i uprtim se, a presu... pa da, mi nismo mi što kaže, baš i tako, ne znam šta bi... Da nekoga... Ipak bilo, ajde, kad mi je supruga bila, kako kaže, živa, pa ajde njoj javim, pa ona dođe, preda me, pa a ovako sad... Teško. Našao si rješenje. Pa nije, jednostavno moraš se, šta sad ostaviš tamo ovcu jagnje, jagance ili jedno ili dvoje da legnje, ono šakala ima. Ne možeš sad šakala, to je... A gde ima šakala? Pa ima tamo, čim padne mrak, imamo tamo jednu izbjeglicu na tom ranjašu, tim podrumima živi. I ona kaže, pa... Bagiću, doskora si bio, malte do mraka. I čim si otišao i prošlo je to možda sat i po vremena, do cvile to šakali da uđu u... Pa tamo. Si vidio neku gužju? Ja nisam. Vidio sam davno gore na Ležminskom ataru pašnjaku Vuka. Baš sam, i onda sam pričao lovcima, kaže Bagiću, nije to normalno, da si Vuka vidio. Pa vidio sam dole, prošlo je niže mojih ovaca i onda mi je tu jedan rekao lovac, kaže gdje bi u pravu, da su ga ležmirci tamo. Uhvatio, ja? Da, ne uhvatio. Ulovili? Da, nije ulovio. Dobro, znači bude ono nekad i straha nekog da neće naići neka... Pa ima, ali ima dosta i lutalica, kerova. Ima dosta lutalica, jer ljudi to je što rane kaže aj mu žao i kjera ovo on i onda nema rane i onda se kjer svaki otkine od lanca i onda izađe i onda šta će on ne zna, ni on uz ovcu odrasto ko
moja ova pulinka. On sad ovaj razlikuje, na primjer, on je čitavo da je posljednja da bi ovcu napojio uvijek. Pre neku godinu lutalice mi kerovi tamo ovaj podavili koza i to sam imao šteti. Psi lutalice, evo? Da, psi lutalice, ima toga... Gde one budu? Ima, kud god, evo sad, otkud i sad nema tu, ali ima stalno. Kučka se okoti i sad ovaj, ti kučići niko to ajde u divini, tamo se u žbuno okoti i onda odrastu i to veliki budu kerovi i sve se više množi, to trebalo bi neko da sklanja to te kerove lutalice, ako imam ja pulinku ili bilo ovaj, kera, znači vodim računa o njemu i ranim ga i on je moj. Ah!